Sinoć je održan koncert klasične muzike, jedan u nizu pretpostavljam za ovu godinu, tako? Tako je, naravno, ovo je bio zadnji ponedeljak u mesecu, januar mesec, u svakom slučaju to je nešto što radimo već par godina i zaista mislim da smo dostigli određeni nivo i određeni kvalitet, imamo i zaista publiku koja se i tekako razume u klasičnu muziku. Biće sigurno još jedno deseta koncerta do kraja godine, vidjet ćemo sad jedan, dva gore dole. Pokušavamo da dovedemo jedno, da kažem, interesantno veliko ime, mada je mnogo teško da se dođe do takvih majstora. Imamo adrese, imamo sve, ali jednostavno da li će biti u Srbiji, neće biti u Srbiji, znači od svega toga zavisi, naravno zavisi od toga koliko će novca tražiti, ali kad imamo nekih stotinak, 150 ljudi koji dolaze na te koncerte klasične muzike, zaista možemo da budemo zadovoljni time. Naravno, kad dođe neko interesantnije ime, sala je punija, kad je neko manje interesantan, sala je praznija, u svakom slučaju, vi sigurno ste mogli da vidite, publika zaista već prepoznaje i kad treba da se aplaudira i kad ne treba i tako dalje. U početku smo imali problema sa tim, pošto jednostavno vrlo malo ljudi je gledalo te koncerte klasične muzike, sada posle koliko ima, sigurno 7-8 godina kako sve to radimo, zaista je više nego pristojno prisustvovati i uživati u klasičnoj muzici. Ja da napomenem da je sinoć na koncertu bio i direktor sportskog centra, mislim da je sasvim dovoljno da pozovemo i druge naše sugrađane da dođu. Glem čovjek je prvi put sinoć došao na jednom takvom koncertu i oduševio se. I kaže, zaista mnogo gubiš to što ne dolazi. Naravno, oni imaju druge aktivnosti i druge stvari koje rade u to vreme, da kažem, ali evo sinoć je našo vremena došao i zaista je uživo. Kao što smo uživali, naravno, i svi mi koji smo bili tamo. Nedavno smo pomenuli da opština početkom godine raspisuje konkurse i ovoga puta interesantno je da je na početku godine raspisan konkurs za Pirotsko kulturno leto. Da li već imate u vidu aktivnosti koje biste realizovali tog Pirotskog leta? Gledajte, mi smo par godine Dom kulture bio nosilac, da kažem, celog tog projekta kada je Pirotsko leto u pitanju. Međutim, zbog tih nekih zakonskih stvari morali smo to da prepustimo u opštini, kao što između ostalog sad Božićna škola ide preko opštine i tako dalje. Mislim, to je malo drugačiji koncept rada. I prošle godine je bio taj, mislim da je raspisan negde do kraja januara je bio raspisan taj konkurs za Pirotsko leto i ove godine je raspisan, mislim da je još uvek u toku, odnosno skoro je raspisan. To su oni programi koji će se finansirati iz sredstava opštine. Mislim da je negde oko nekih miliona i pol da imamo za Pirotsko leto i ove godine, to je ta negde cifra koja se vrti evo već par godina. Od prošle godine nemamo sportske aktivnosti u tome, znači ostajemo u onom delu kulturnog leta. A što se tiče ustanove bi trebalo svako u svojim planovima i programima da ima izdvojena sredstva za Pirotsko leto. Mi svakako imamo, znate da smo zaista najaktivniji kad je Pirotsko leto u pitanju, tako da smo i ove godine izdvojili određena sredstva i mi ćemo one programe koji su interesantni našoj publici i ove godine imati tokom Pirotskog leta.